the road to Srema. Kad sam počeo da radim na učiteljskom fakultetu, počeo sam ponovo da iščitavam poeziju za djecu i počeo sam malo više da se zanimam za nju. I postala mi bitna na jednom i dječja perspektiva promatranja stvarnosti, a s druge strane počeo sam više da se interesujem i za dete u meni, kako ono posmatra se i kako ono doživljava, kako ga je možda doživljavalo. Otuda moj izbor pada na jednu pesmu koja u toj nesrećnoj podjeli spada u dječju književnost. Deo je, odnosno, pesma pripada Zbir cigara visokak Miroslava Andića. Pesma se zove Mita. Kad sam rođen, svi mi kažu da sam bio jedna lepa beba. Lepa kao na reklami od sapuna. Samo su me zamenili u porodilištu za nekako gadno dete, nosato i buljavo. A šta možeš? Takav ti je život. Oni misle, lako ćemo s ciganima od tolike silne dece, niko neće primetiti da je jedno zamenjeno. Pa je tako i bilo. Tek kad sam pošao u školu, video sam da to nisam ja, jer mi oči ovolike i nos ovoliki, ali je bilo kasno. Znaš kako je kad si cigan? Ko te pita, jesi li ti ili si neko drugi? A možda je bolje baš ovako. Možda mi je mnogo lepo tamo gde sam zamenjen. Možda živim u velikoj kući, možda imam na prozoru zavese, možda imam 4 džempera i duboke cipele. Možda imam durbin oko vrata, pa ja uzmem durbin i gledam kroz njega ceo dan da ja živim kao niko moj. A šta možeš? Takav ti je život, onakav. Pre nego što počnem da pričam, možda treba da dam jednu malu napomenu. Govorit ću cigani, a ne romi, zato što prosto u pesmi se govori tako, a i nekako mi ta stvar da može da znači u ovom slučaju negativnu konotaciju, nije blizu. Zašto je ova pesma zanimljiva, osim jednog doživljaja koji bih rekao na kraju? Prvo, vidite i sami da je pozicija iz koje progovara o blisko ja dvostruko marginalizovana. Dakle, nije samo reč o nekome ko pripada rubu društva u smislu pripadnosti nekom narodu. Znači, nije samo ciganin u pitanju, već je u pitanju i neko ko je skrajnut iz onog dela društva koji upravlja svime. Dakle, tu je jedno malo dete. I ova pozicija je veoma zapravo zahtevna u pisanju pesme. Potrebno je sedite na dve stolice, potrebno je da kažete autentično, odnosno da ne narušite zapravo autentičnost tog govora koji karakteriše blisko ja, a s druge strane da kažete više nego što bi on sam mogao da kaže. Da govorite kao dete, da govorite kao cigan, a da kažete ipak više nego što bi on mogao. I zanimljivo je kako se postiže ta uverljivost ovde u ovoj pesmi, uverljivost perspektive. Jezik je jednostavan, kao što ste čuli, pomalo je i grub, kad imate ovo gadno, nosato, buljavo, jel? I tu nema prostora za neko jezičko nijansiranje koje bi možda, recimo, pomenuti Danilov mogao da izvede. S druge strane, imate slobodan stih, imate jednu neposrednost govora, ovo oči ovolike, nos ovoliki. I to je i odlika dečijeg govora, dakle, vezano za situaciju, za to da se on dopunjava gestom, jel? I na taj način ova pesma deluje spontanije. Isto tako, nešto što bi moglo da ukaže na taj dečiji egocentrizam jeste ovo ponavljanje. Ja uzmem durbin, pa ja živim kao niko moj. Dakle, to ponavljanje ja, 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 to je nešto što deca često radi, isto kao što je ovo ponavljanje možda imam, možda imam, možda imam. To da počnu rečenicu istom rečju.
E sad, to može da ima čak ovde i stilsku vrednost, jer s jedne strane ukazuje na nesigurnost toga što se zamišlja i kao da sve vreme to što se nesigurno mašta, jel, kao da sve može da se sprovali samo u sebe i da nestane, s druge strane, upravo kao da sugeriše tu duplivanje u maštu, kao možda to i možda to i možda to. I to je, čini mi se da ti aspekti veoma bitno doprinose uveljivosti pesme. Sad, ona ima, po mom mišljenju, dva dela. Jedno je, jedan je ovaj središnji deo koji je više kritika društva. Dakle, kad ovaj koji kreće sa onim misle lako ćemo s ciganima i tako dalje. Nije to samo kritika društva i odnosa prema ciganima, već je čak iz te dečje perspektive prilično opravdana kritika samih roditelja, odnosno odnosa samih roditelja, samog ciganskog društva prema svoje deci. Ja kaže, od tolike silne dece niko neće primetiti da je jedno zamenjeno. I kad je reč o tom delu pesme, o kojem ne želim nešto mnogo da govorim, jer mi je ovo ostalo zanimljivije, vidite da je prisutno jedno veliko oni, jedno određujuće, a bezlično oni, koje određuje život ovog malog nirskog ja koje je nemoćno i čak ga čini da se osjeti krivim za to što je tako. Kaže, znaš kako je kad si cigan, ko te pita? Pa kao da bi se nešto i promenilo da ga pita. I da ga pita, on će opet biti cigan i opet će biti na rubu društva. Ono što je meni zanimljivije, nekako umetnički, nemoj kažem uspelije, ali prosto da je više prostora i za analizu, jeste okvir. Dakle, imate na početku ovo, kad sam rođen, svi mi kažu da sam bio lepa beba, onda lepa kao na reklami od sapuna. Upravo taj izbor detalja isto tako doprinosi uverljivosti ove pesme. Kad kažete lep kao na reklami od sapuna, pa setite se toga, ne znam da li vi imate isto asocijaciju, to oni merima sapun, pa onda imate onu bebu, jel, u peni, i koja se smeje, koja je bela, koja u toj peni, ta pena kao da sugeriše neku mekoću, neku nežnost, jel? I prosto tu vidite zapravo kako bi ovo dete više želelo da bude, nego što ono stvarno jeste. I zanimljivo je, dakle, to je kao neki idilični prizor koji je pomeren negde nazad u prošlost, koju vi više ne možete ni da proverite. Niko ne može da kaže da je on stvarno bio kao ta beba ili ne, premda je nama manje više jasno da nije. Ali kad kaže još reklama od sapune, dakle ne samo čisto dete, ne samo okupano dete, nego reklama, to je, ako postoji komparacija, to je vjerojatno čisto, čistije, najčistije, pa onda kao na reklami, jel? Jer je na reklami još više doterano, na reklami je još lepše sve. I zanimljivo je prosto toga što pretpostavljamo da ovom detetu baš to nedostaje, zanimljivo je da idila i ovde, ova, po znacima navode idila, jel, da mnogo više govori o tome kakav je taj lirski subjekt, šta njemu nedostaje, nego što govori o sebi. Veoma malo tu ima o idili samoj, on je upravo mnogo više proizvod ograničenosti tog lirskog subjekta i njegove nemoći, nego što je zapravo nešto što realno postoji i što on može da ugleda. I to je taj prvi deo pesme koji čini prvi deo okvira, a drugi, kad pogledate ovo, možda imam na prozoru zavese, možda imam 4 džempera i duboke cipele. Pa, za mene su to vanredno dobro odabrani detalji, jer kad pogledate 4 džempera, pa kad se zapitate zašto džemper, pa verovatno neka hladnoća i potreba za nekom toplinom, a onda nije dovoljan jedan, nije dovoljno ni dva, nego je potrebno 4 džempera da bi se ovo dete ugrejalo, možda fizički, naravno da je i to prisutno ovde, ali očigledno da postoji i jedan osjećaj da nedostaje toplina, da nedostaje toplina. I onda zavesi turbin koje se nekako dopunjuju, jer i jedno i drugo ima veze sa vidom i sa pogledom. Dakle, šta su zavese? Šta mogu da znače zavese za nas? Pa mogu da znače pod jedan neku vrstu
gdje su pre mogla da znače neku vrstu luksuze, jel? Obično su te zavese i šarene i lepe i onako imaju neke zanimljive materijale, ali svejedno, čak i da nemamo tu konotaciju, zavese mogućnost da vi, kad hoćete, pogledate kroz prozor, kad nećete, zatvorite zavese i kraj. Isto tako, zavese su mogućnost da ne dozvolite da neko gleda u vaš prostor kad vi ne želite i da ga pustite upravo kad želite. E pa, dakle, te zavese su tako lepo odabran, realan detalj koji ima tako lepe mogućnosti učitavanja, koji tako slikovito u stvari predstavljaju život ovog deteta koji vjerovatno nema nikakve privatnosti, a toliko mu je potrebna. A s druge strane, volelo bi ipak da vidi malo više ono što želi da vidi, a ono što ne želi da vidi, lepo da namakne te zavese i da ne vidi. Upravo tu čini mi se da Antić uspeva da odabere dobru leksemu zapravo za ovaj deo pesme. I Durbin isto tako, kao da nadopunjuje ovo, kao da sugeriše jednu daljinu koju se gleda, jel? Daljinu koja, pazite, Durbin je i ograničenje zapravo vidnog polja, jer vi gledate kroz jedan otvor. To znači da zanemarujete sve što je tu odmah pored vas. Da želite da ne vidite to što je blizu, to što je do vas, što je verovatno loše i što nije baš sjajno, a zato se prebacujete sasvim u jednu daljinu i još nije dovoljno što gledate u nju, nego čak uveličavate to. Pokušavate nekom snagom, jel, bilja, da uveličate nešto lepo, nešto dobro. Mnogo bi moglo da se govori tu o ovom paradoksu, jer sam zamenjen, pa mnogo mi je lepo tamo gde sam zamenjen i slično, ali prosto da ne bih podužio još više, zadržat ću se samo još na ovoj stvari, na poslednjem dva stiha. A šta možeš, takav ti je život onakav. I kad čujete ova dva stiha, makar se meni tako čini, vi više nemate pojma gde je život. Da li je život ovde ili je tamo. I ovaj, kad ovoj sekvenciji koja se ponavlja, takav ti je život. Dakle, dodaje se još jedan nivo značenja, ili rekao bih možda još jedna dodatna snaga. Takav ti je život, to može da znači takav ti je život. Rezignirano, ne može bude bolji, evo ovakav kakav je, a nije, i ovakav kakav je, nije nešto. A s druge strane, kad kaže onakav, to znači ono tamo je život. Ono tamo gde nisam ja, u stvari gde bih voleo da budem i gde nekako prihvatam da jesam, sasvim protivno logici, znači prihvatam da jesam i tamo je život. I sad tu postoji još jedna mogućnost učitavanja, dakle, koju pruža ova pesma kad deluje toliko jednostavno, čini mi se da je toliko složena, da možda je život zapravo tamo gde želite da budete, možda je život tamo gde želite, možda je tamo gde je predmet vaše želje. E sad, pitanje je da li takva teza može da ostane, naročito u trenucima kad ovo ovde vas suspreže i boli. I rekao sam na početku da postoji još jedan razlog zašto čitam ovu pesmu. Zapravo sve vreme su mi, i dok sam je birao i dok sam čitao, ali bio jedan doživljaj koji možda nema neposredne veze, ali eto, posredne makar ima. Ti studenti učiteljskog fakulteta koji sam pomenuo na početku imaju jedan lep običaj, pa skupe nekad neku humanitarnu pomoć za neku decu ili za neko svratište. I jednom se desilo da su me poveli sa sobom. Malo je reći da mi je taj susret dosta značio, jer mi je otvorio neki novi prostor i možda mi je razmaknuo neke zavese bez kojih mi je možda bilo lepše. Znate, tamo su i, vjerovatno svi vi znate, ali osjećam potrebu i to da kažem. Dakle, deca 5-6 godina, 10-15, nemaju nikakvu mogućnost perspektive u odrpanim džemperima, trenerkama i sa patikama iz kojih vire prsti i
ovaj, i devojka koja je trudna sa 14 godina i sedi s nama i crta neke pingvine i lepo im je i smeju se, ali šta ostane posle toga, to samo možete se pitati. I onda izađemo napolje i ovaj, ja sam zaboravio jaknu, kao što uvek sve zaboravljam, eto, zaboravio sam tada jaknu. I onda uđemo unutra i tri dečaka, duše nisu ni dečaci, nego momci, imaju nekih 16-17 godina, sede za stol, njih trojica. I sad, verovatno, njih trojice, čini mi se čak da sam to pitao, ovaj, samo jedan ume da piše. Imaju neku, neki papir nasred stola i ovaj jedan uzima da piše. Ja ih pitam, dobro, momci, šta radite to? A ono noć, 6 sati, 7, 8, ne znam koliko je bilo, i, ovaj, i oni kažu, ma, znaš, kao, pišemo neke pesme mi tu za nas. I, ne znam, taj prizor je za mene bio divljiv, da neko ko preko dana uzme one brisače, pa onda pokušava da, da nekako iznudi 10 dinara, 20, 50, nebitno, a onda mu psuje i oca i majku što je došao tu, pa pomeri se i ostalo, a on pitanje je da li ima i oca i majku, a i koliko se brine za njega. A on uzme uveče, pa sedne i piše pesmu. Nemam ja iluzije, znam da pola njih uzme, pa maznulo bi nama veoma lepo neki novčaničić ili neki dinar. Ali prosto snaga da se i u takvoj situaciji piše, prosto je za mene dirljiva. I ako se setite, možda da se setite, ja neću da budem sve više patetičan, ako već do sad nisam bio, ovaj, da kažem da, da me ta slika, dakle, troje ljudi za jednim stolom i nešto na sred stola da me podsjeća na jednu kompoziciju. Možda još neko podsjeća i ovaj, mislim i nadam se da, da deli sa mnom tu vrstu veze. Toliko od mene. Ja ću uvijek iskoristiti to što imam mikrofon da postavim prvo pitanje, zato što je to nešto što, što me zanima, što si pomenuo tada na ovoj analizi, jer je mnogo, puno toga što si rekao je meni jako, jako blisko. Ali bih te zamolila kad si rekao da ne bi pričao detaljnije o tom konceptu zamene, to zamenjeno dete, ja bih te ipak zamolila da kažeš nešto o tome, zbog čega. Zato što mi se čini da je u ovoj pesmi jedan od bitnih, možda i ključan motiv, jeste taj motiv drugog, drugosti i drugog u nama. Tako da meni se čini u tom kontekstu da je potpuno logično da se tu pojavljaju Cigani kao drugi, jer za ovaj prostor, uopšte za slovenski prostor, Ciganin jeste neko ko je drugi, ko je drugačiji, ko možda ima i više slobode, ali koji je i fizički po načinu života i po načinu razmišljenja je neko ko nije kao ono što se može nazvati mi, uslovno rečeno. Tako da mi je zanimljivo kako razmišljaš o tome i da li si htio da pomeneš nešto s tim u vezi kad si rekao o tom konceptu za mene. Ana, mogu ja samo da u dve reči se nadovežem, pošto je to centralno pitanje ove pesme. Po mojem mišljenju, odmah ću reći suvo, to je jedno neuspelo poređenje i uopšte ne može da izdrži celo naboj onoga što je pesnik ovdje hteo da u paralelizmu dve sudbine. Znači, ne trpi, apsolutno pesma ne može da izdrži elementarnu logičku analizu. Da bi pesma bila uspela, ona mora da stvori taj paralelizam metaforični i alegorijski, u potpunosti, međutim, ova pesma to ne izdržava. Bar po mome osjećaju, ali izvolite pa analizujte i vidite da ova pesma to ne može da izdrži. Može u metaforičnom smislu negdje da se poigravamo sa tim, ali ova pesma to ne izdržava. To je jedno. I drugo, ova pesma je, umjesto da iznese neku visoku poruku, završila se na najtrivijalnijoj mogućoj rečenici koja se može naći u bilo kakvoj najprostijoj novinskoj reportaži, život je takav. Pa neka i onakav, ali je to toliko trivialno da je potpuno uništilo neke divne trenutke ove pesme. Znači, ona ne može da izdrži jednu ozbiljnu
analizu i ne može da se svrstava, iako sam zadivljen ovom analizom, izvanredno, sjajnom i oduševljen sam da sam ovog mladog čoveka, naučnika, pretpostavljam i pesnika, čuo o ovoj izvrsnoj analizi, ali bih hteo da u njegovom odgovoru na ključno pitanje te zamene identiteta kažem svoje osjećaj da ova pesma to ne može izdržati, kao što često kod velikog broja naših pesnika divne slike ne izdržavaju početno propitivanje. Posle mogu da pletu što god hoće, ali su pali na prvom koraku i, nažalost, često Mika Antić u mnogobrojnim pesmama tako srceparajuće padne negde i ne izdrži tu prvobitnu osnovu pesme koja mora da izdrži celu konstrukciju. Vidite samo da se malo kasnije, kada Vladimir kaže ono što je mislio, da kaže da se vratimo na taj paradigmizam koji po tebi nije dosledno do kraja sproveden i da ispričaš nešto više. Onda ne može da izdrži do kraja. Znači, ne stvaraju se čiste jasne slike u korelaciji i to čovek, evo, sve vreme sam pokušao da opravdam dok je Vladimir pričao i ne može da izdrži, ja to mogu da potežem dobro analitički i svojim tim pesma se ruši, stoji na klinovima. Prvo ću da odgovorim na ovo što se tiče identiteta, jel? Meni je zapravo prva strofa je jako teška za analizu, jer vi ne znate kad on kaže kad sam rođen, svi mi kažu da sam bio jedna lepa beba, lepa kao na reklami od sapuna. Vi ne znate sad, pošto je ovo sve u očima ovog lirskog ja, jel? Da li on, prvo, da li su mu rekli, drugo, da li je on to izmislio, treće, da li je pogrešno shvatio, jel? I jako je teško tu uhvatiti kraj, jel? Čini mi se da da bismo morali da pratimo sva tri puta da bismo videli šta je zapravo u pitanju. A čini mi se, pokušao sam to, čini mi se da ne možete čak do kraja ni da ispratite. I zanimljivo je, vratit ću se na ovo, zanimljivo je primetno jako, ali pre toga bih samo rekao ovo što se tiče zamene. Hteo sam da govorim o ovom zanimljivom paradoksu. Dakle, kaže, tek kad sam pošao u školu, video sam da to nisam ja. Pa onda tu vidite da postoje u stvari dva ja. Jedno je ono koje je u glavi, jedno je ono koje je zamišljeno, koje ne znamo zašto, ali ono se stvara i ono je ostalo tu i nekako ta zabluda nije razbijena. Ako je zabluda, da je to lirsko ja, da ima neku sliku o sebi koju, eto, u školi mora da prihvati kao zabludu. Škola je zapravo nužan susret sa drugačijim i nužan ulazak u to društvo, izlazak iz porodice, ako ovde porodica uopšte postoji, jer se nigde ne pominje, a s druge strane ulazak upravo u društvo u najelementarnijem smislu reči, znači susret i sa neciganima, jel? I ono što je ovde bolno jeste da uvek ide na štetu ove dece i da one bez ikakve krivice, to sam malo prepomenuo, bez ikakve svoje krivice bivaju ubačene taj sistem vrednosti i da posle toga imaju veoma mnogo problema da se iskobeljaju iz njega uopšte, ako uopšte to moguće. Kad je reč o tim nelogičnostima, zapravo imam osjećaj, ili ja prosto pokušavam previše da opravdam Miku Antića, da ovo što dolazi do te zamene, pa onda vi ne možete čak i da pratite, da izvedete jedan tok ili drugi, može da bude odraz zbunjenosti tog samog lirskog ja. I kad govorimo o logici pesme, ne znam nešto tačno mislite, a volio bih da čujem, moguće je da se to isto tako može pripisati toj ograničenosti lirskog subjekta. U smislu, kad si malo ciganče, ne možeš baš da misliš ni 100% logično kao, ne znam, neki filozof, pa da onda izvodiš premise ovako ili onako. A ono što se tiče tog takav ti je život, čini mi se, jasno je da je to nisko mjesto, jasno je da je to fraza, jeli? A s druge strane,
kad pogledate, ona je u tom, u ovoj želji za neposrednim govorom, ona zapravo pokušava da prati tu liniju, liniju neposrednosti i tako dalje. Ona je česta i u našem govoru, a i u govoru dece. I ono što je meni još tu zanimljivo jeste da deca veoma često, ne shvatajući šta određene fraze znače, a slušajući to od drugih, bilo od svojih roditelja, bilo u društvu, počinju da ih koriste. Isto je sa ovim takav ti je život. Ne osjeća baš da dete od 5-6 godina ili 10 ili možda čak i 15, može baš da zna šta znači sve to takav ti je život. To takav ti je život, to možda može da kaže ta majka koja je izgubila sina, a pitanje je da li ona ima snage to kaže, jel? Ili neko koji je doživio baš mnogo veliki bol. I ovo isto, ko te pita da li si cigar? Pa, to, do toga teško može isto tako da dođe dete, ali lako može da dođe u tom kruženju nekih floskula, nekih stvari, nekih rečenica koje zaista jesu izlizane. Ali ovde one možda, po mom mišljenju, možda i dalje pokušavaju da drže tu autentičnost govora tog ljudskog ja. Eto.